želimo da imamo ono što nam pripada, ne samo po zakonu, nego po ljudskom zakonu. I moramo da održimo i da očuvamo to pravo naše da budemo ljudi, da budemo dostojanstveni. Javni servis je svedok, a ovo što sada dešavamo jeste, što se sada dešava i čemu sada svedočimo jeste klasičan slučaj ubistva svedoka. Hvala vam. Ne povezivati ta dva događaja, parlamentarne izbore i ono što se dešava u radioteleviziji Vojvodine, bilo bi suviše naivno. Nemamo prava na tu naivnost. Želja nam je samo jedna, da fašista više nema.